Stvarno treba na prste udušiš. Da isane cijelu tako. Hoće ja pukni ne? Ako pukni ne? Onda ga ne na pukni. Pušte trku. Ili je večeri. A ništa sve da. Da ima neku baraticu tamo, neku priču, moram da pređe. Prilazi sve okolo, nekad ima izgleda. Sad je pobjeg u kraj malo. Uda! Ajde, svi prolaze tu! Poteraj to, jebotaj! Vidiš katastrofu! Polako prođemo iz... Možeš da prođeš, samo polako! Gdje vama donesemo telefon da slikama?
sutra dođi. Sutra će ovdje bude metar. I, op.